oko 20 dana smo predstavili da ovaj kontejner ne može da bude ispred prodavnice koja prodaje hranu. I niko živ nije reagovao ispred grada Beograda da ukloni ovaj kontejner. Da li nam to nešto znači ili nam to ne znači? Neka svako presudi ili prosudi da li ovakav kontejner treba da bude ispred ovakve prodavnice hrane, te svakodnevno dolaze ljudi i kupuju hranu. Zašto kontejner nije pomeren na neku drugu lokaciju i zašto je ostao tu? Postavljamo pitanje svim slušalcima, a i vlastima. Zašto je to tako? Laku noć.